Odbornici Skupštine opštine Bela Crkva novembra meseca 2020. godine imenovali su Miloša Stojanovića za novog koordinatora za romska pitanja opštine Bela Crkva. Miloš ima 26 godina, diplomirao je ekonomiju u Beogradu, dakle pre dve godine Miloš je postao diplomirani ekonomista. Inače, Miloš je 20 godina proveo u Domu za decu i omladinu Vera Radivojević u Beloj Crkvi. O Milošovom životu, o onome što je radio od kada je postavljen na mesto koordinatora za romska pitanja opštine Bela Crkva i o planovima za naredni period, razgovaramo u našoj emisiji Razgovor s povodom. Miloše, dobar dan i hvala što gostuješ u našoj emisiji. Dobar dan, hvala vama što ste me pozvali da budem vaš gost. Evo ovako, kao što sam rekla, pre dve godine diplomirao si, sada imaš 26 godina. Reci nam nešto više o sebi. Kakav je bio tvoj život tokom ovih 20 godina, koliko sam rekla, u domu? A mi svi ovde u Beloj Crkvi veoma dobro znamo da si ti već negde iz osnovne škole želao da daš svoj doprinos lokalnoj zajednici, učestvovao si u mnogobrojnim manifestacijama ovde u Beloj Crkvi i takođe bavio si se i društveno korisnim radom. Ali obrazovanje je bilo na prvom mestu. Da, obrazovanje je uvek bilo na prvom mestu. Što se tiče mene, imao sam neki svoj cilj iz ranog detinjstva, da želje za uspehom i želje za obrazovanjem je prva bila uvek, a što se tiče življenja i odrastanja u domu, i tekako put do svog cilja pomogli su mi, naravno, štićenici, radnici zaposleni u domu i sami moji vaspitači, bez kojih ne bi uspeo. Završio si srednju školu ovde u Beloj Crkvi, ili da, tako? Da, srednju turističku školu. I u toj sferi sam opet zahvalan svim profesorima koji su imali i tekako i pažnju, i savet, i utehu za nas, decu bez roditeljskog staranja. Nakon završene srednje škole upisao si fakultet. Naravno, imao si podršku. Hoćeš da nam kažeš o čemu se radi, ko te sve podržao i pomogao i da završiš fakultet. I da danas budeš ovde gde jesi. Hoću, naravno. Prvo što bih naglasio, to je bio program socijalne zaštite dece bez roditeljskog staranja, program Generacije budućnosti na čelu sa Milanom Jakšić, kojoj sam beskreno zahvalan za sve ovo što sam danas. Ujedno pomogli su i Narodna skupština i pokrovitelj je bila i Vojvođanska banka. Dobro, Miloš, evo, spomenula sam da si se ti bavio tim nekim svojim srednjoškolskim danima i društveno korisnim radom. Hoćeš da nam kažeš o čemu se radi? Hoću, naravno. U svakom pogledu, u svakom trenutku imao sam želju i potrebu da pomognem našim starijim licima u Beloj Crkvi. Imali smo program u domu da deca koje su u socijalnoj zaštiti vide kakav je život izvan te kapije i da život nije i tekako ni brižljiv, ni mažljiv, ni pažljiv, nego da se susretnu sa raznim problemima današnjice. Opet kažem, bez kojih ne bi ja uspeo i bio ovakva ličnost kao što sam danas. Ti si obilazio naše starije sugrađane, je li tako, i nosio si im obrok? Da. Sa čime si se sve susreo tom prilikom i koliko su naši stariji sugrađani bili zahvalni? Na toj pažnji prvenstveno, ta pažnja je na prvom mestu. Baš kod njih, iako je 10 minuta trajalo taj obrok, prebacivanje i sve to, ali njihova uteha i pažnja za unukom koji je, na primjer, studirao u Beogradu, Novom Sadu, bilo gde, ja sam im nadomestio tih 10 minuta, saslušavši ih, porazgovarali smo uopšte o životu. Da, lepe uspomene svakako. Jesu, da. I jedno lepo iskustvo koje ti je pomoglo u daljem životu. Da. Kada smo se malo pripremili i razgovarali za ovu našu emisiju, rekao si mi da Belu Crkvu doživljavaš kao svoj radni grad. Da, i tekako. Mislim, bez ustručavanja, ja sam odrastao u Beloj Crkvi. I Bela Crkva je za mene srce Banata, što bi se reklo, srce Banata i srce mog srca. Dobro.
Miloše, od kada si postavljen na mesto koordinatora za romska pitanja opštine Bela Crkva, hoćeš da nam kažeš šta je bio prioritet u tvom radu? Hoću, naravno. Prioritet je sama baza obrazovanja. Obrazovanje mladih, Roma naravno, i uključivanje u društvene aktivnosti samih Roma. Da. Rekao si mi da ste imali veliki broj, je li tako, prijava i stipendija. Da, da, da. Uspeli smo, naravno, u saradnji sa medijatorkom za zdravstvo, tetka Ružom Krkuš, uspeli smo da obezbedimo 47 stipendija, od koga su 44 srednjoškolske, a 3 studentske. Bio sam i ja korisnik tih stipendija. Želao bih da se zahvalim AP Vojvodini na dodeljenih 47 stipendija. Ujedno želim da se zahvalim i lokalnoj samoupravi na imenovanju za koordinatora za romska pitanja i želao bih da se zahvalim predsjednici Violeti Simić na ukazanom poverenju i dobroj saradnji. Miloše, kao što znamo, osnovni zadatak koordinatora za romska pitanja jeste zapravo obrazovanje. Koji su planovi za naredni period? Šta je ono što te očekuje i šta bi ti još izdvojio iz svog dosadašnjeg rada? Ovako, sam posao koordinatora za romska pitanja jeste obrazovanje mladih Roma i uključivanje u sva dešavanja društva. U proteklom periodu imao sam dobru saradnju sa Nacionalnim savetom za Rome. Ujedno sam uspostavio i kontakt sa dosta udruženja koja su spremna da nam pomognu zbog ove teške situacije, to jest korone. Imao sam par online sastanka gde se govorilo o mapiranju romskih naselja, o obrazovanju romske dece, o upisu romske dece u prvi razred, što je i tekako bitno. Da, vrlo je bitno da deca romske nacionalne zajednice zapravo upišu taj prvi razred, već kada se upiše prvi razred, ulaze u sistem obrazovanja i onda kasnije možemo da očekujemo da završe i srednju školu i više škole ili fakultete. Je li tako? Da, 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 naravno. To nam je i cilj, da deca sama kroz obrazovanje i stečeno školovanje, stečeno zvanje uopšte, da ih usmerimo ka još višem obrazovanju i većem stepenu školovanja. Da, naravno, kako bi kasnije mogli uopšte da uspeju u svom poslu i da ostvare svoje neke osnovne cilje. Da, i da se zaposle. To je naravno, to je krajnji ishod. Da, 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 da. Miloše, svi oni koji žele da razgovaraju sa tobom, koji imaju neke svoje ideje ili naravno probleme, gde mogu da te nađu? Naravno, u samom centru Kancelarija za mlade je ujedno i Kancelarija za romska pitanja. 1. oktobra 62. Spreman sam za svaku saradnju, tako da građani, slobodno da dođite, tu sam. Hvala Miloše na svim ovim informacijama. Mi ćemo naravno nastaviti da pratimo tvoj rad na mestu koordinatora za romska pitanja opštine Bela Crkva i želimo ti naravno puno uspeha u tvom radu i želimo da što više dece romske nacionalne zajednice da se uključe u sistem obrazovanja i naravno da završe školu i da nađu zaposlenje upravo u Beloj Crkvi. Hvala vama puno, nadam se da će tako biti.